Mogu oni. Nešto je mu. Akšu Marula, dobro večer, kako hoćete. Ovo, drži ovo. Allah nazivla. Demik. Nadam se da ćemo se dobro zavljati. Demik. Ošiti da vidiš što je do našim vijestima. Pričimo se, ja i kolege, da to bude ovako dobro. Da ostavimo dobar utisak i da svi odemo kući za to. A počet ćemo ovako malo laganije, ono što mi svi dobro znamo i što su uvijek, znači, ovdje pjevalo. Pa ćemo da malo živimo i tako da je. Šta je sad? Ko je ta materi? Daj mi